Dobar dan, dragi gledalci, vi ste na kanalu Put oko sveta sa Cecom. Ja sam danas napravila jednu letnju varijantu sutljaša. Kremast i zaista je bio omiljena poslastica mnogim generacijama širom regiona. Tokom leta napravite na malo drugačiji način. Dragi moji, ja sam izabrala danas da to budu maline. Ja sam odabrala ovaj način prezentacije ovog dezerta danas. Sutljaš sam kuvala tako što sam pirinač dugog zrna, pošto nisam imala okruglog zrna, ja sam koristila, pirinač dugog zrna. Lijepo sam oprala i prokuvala u hladnoj vodi nekih 5 minuta. Zatim sam dodala mlijeko i na tihoj vatri kuvala. Pri kraju kuvanja dodala sam kristal šećer i vanil šećer i malo rendane korice, limete. Zatim sam na kraju dodala suvo grožđe koje sam prethodno oprala i dodala u topao pirinač. Znači, sutljaš sam dobro ohladila i sada ću servirati, dragi gledaoci, u činicama, pa ostanite sa mnom i vidjet ćete kako ću ja prezentovati moj letnji pirinač, sutljaš, sa malinama koje sam danas odabrala. Poštovani gledalci, ja ću sada servirati svoj pirinač, pa ćete vidjeti kako izgleda zapravo kad je tako serviran u posudicama. Tako. Zaista je kremastog i lijepog ukusa, dragi moji prijatelji, i kao što sam rekla, ja ću da koristim za dekoraciju maline, znači sveže maline koristim. Tako. Vi možete da koristite bilo koje voće, dragi moji gledaoci. Ja sam se odlučila za maline i još ću ovdje dodati ja imam bosiljak hilandarski. Vi možete da dekorišete po sopstvenoj želji i ukusu kako volite. Eto tako. Pa ću i ovdje dodati tako. Sada ću napuniti još jednu čašu, pa ćemo vidjeti. Evo. Možete da koristite i posudice koje imate ili možete u jednoj čini da servirate i onda da služite. Evo tako, napunila sam još jednu čašu i sada ću ovdje da dodam maline. Biće to jako lijepo, sutljaš sam dobro ohladila. Obavezno kad napravite, kad završite, kad se ohladi na sobnoj temperaturi, ostavite ga par sati ili preko noći, dragi moji prijatelji, da se ohladi dezert. Biće zaista ukusan. Tako, božanstveno izgleda, zaista božanstveno, dragi moji. I sada ću samo dodati odozgo malo prah šećera. Evo vidite, posuću malo prah šećera. Tako, i sada ću sa ostalim pirinčem, dragi moji gledalci, sa ostalim sutljašem zapravo također servirat ću u staklenim posudicama koje sam ovdje pripremila, pa se vidimo. Sam servirala, kao što vidite, u činicama. Jako lijepo izgleda, mirisan je i za ove tople dane srdačno preporučujem. Napravite, neka kuća miriše na taj divan sutljaš naših baka i naših mama, dragi moji gledaoci.
Nadam se da će vam se predlog dopasti i da ćete i vi napraviti i uživati u ovoj divnoj poslastici u toku proleća i leta. Možda smo malo i zaboravili na taj dezert koji, kažem, svi volimo. I mi odrasli i deca, zaista je ma kakvi fenomenalnog ukusa. Hvala na praćenju kanala Put oko sveta sa Cecom. Hvala vam na vašem izdvojenom vremenu, dragi gledalci, i srdačan pozdrav šaljem. Sada idem na degustaciju ovog mirisnog i ukusnog, ja sam već probala, jako divnog i lijepog ukusa, znači sutljaš sa malinama i suvim grožđem na malo drugačiji način. Prijatno, dragi gledalci. Poštovani gledalci, ja ću sada degustirati sutljaš i ovdje sam napravila jednu neskaficu, tako da popodnevni odmor malo da upotpunim uz uživanje. Jednom topao pozdrav, kanal Put oko sveta sa Cecom.